Dijana Hrka, majka mladića Stefana Hrke, koji je stradao u padu nadstrešnice na železničkoj stanici u Novom Sadu. Pre nekoliko meseci govorila je da je jako tužna što se Novi Sad skrnavi i ruši od strane blokadera. A zatim je dodala da je jako ružno da se predsednik Srbije, Aleksandar Vučić, krivi za tragediju. Sada Dijana sasvim drugačije govori. Unezverenim pogledom sa grupom blokadera ispred Narodne skupštine pevala je uvredljive pesme i sa megafonom u ruci upućivala je najogavnije psovke predsedniku Srbije. Da je majka poginulog mladića izgubila kompas pod pritiskom blokadera dokazuje i njen postupak kada je za tajkunsku televiziju N1 izjavila da će pozvati narod da se naoruža i da upadnu u Ćaćiland. Ako ne smanjite muziku u Ćaćilandu, komunalna policija vam ne radi svoj posao. Pozvaću narod Srbije, ako treba na nasilje, da uđemo, da se naoružamo i mi da sklonimo ovo. Zatim je na jednom od protesta Hrka bila vođa grupe blokadera, gde je nasrnula na policajce koji su obezbeđivali skup, nakon čega je optužila jednog od pripadnika organa bezbednosti da ju je uhvatio za ruku, unoseći mu se u facu i presecajući mu put. Vrlo je jasno da se ovde radi o zloupotrebi nesrećne majke. Licemerje je jedan od glavnih aduta onih koji bi da ruše Srbiju, pa tako ožalošćenu bodre i podržavaju, a u isto vreme je i napadaju. Naime, Dijanu su optužili da zarađuje na mrtvom sinu, kao i da je prva uzela novac od Helsinškog odbora. Surovost i zloupotreba su reči koje opisuju blokadere. Korišćenje tragedije im nije bilo dovoljno za politički bonus, te su rešili da bol jedne ožalošćene majke zloupotrebe na najgori mogući način, gurajući je u ponor svojih najgnusnijih ideja, kojima gaze preko mrtvih, kako bi uništili svaki pedalj Srbije.